Dobro jutro još jednom svima vama koji ste se sada uključili u naš jutarnji program. Temperatura od 7 sati do sada porasla za 2 stepena, 21 je u Beogradu. A idemo sad na drugo uključenje ovog jutra. Ivana Đinđić je u Resavskoj ulici u Privrednoj komori Srbije. Dobro jutro još jednom, Ivana. Dobro jutro još jednom vama i gledalcima Studija B, a svi oni gledalci koje zanima digitalizacija, transformacija i naravno osavremenjavanje u toj sferi, u toj oblasti, mogu da se obrate i treba da se obrate Privredne komori do 4. juna, zato što će biti nove obuke i predavanje, naravno sve za pripremu za polaganje licence vezano za oblast digitalizacije. U pitanju je saradnja između Privredne komore Srbije, Austrijske privredne komore, Nemačkog GIZ-a, a više o svemu tome sa Predragom Nikolićem, savjetnikom Privredne komore. Dobro jutro još jedno. Dobro jutro. Šta očekuje, da kažem, polaznike ili one koji žele da poboljšaju svoje znanje i naravno svoju licencu podignu na viši nivo? Očekuje ih pre svega jedna detaljna obuka od strane naših kolega iz Austrije. Od 22. do 25. ta obuka će biti održana u prostorijama Privredne komore Srbije. Zatim će 2 do 3 nedelje kasnije biti održana i sertifikacija, zvanična prva sertifikacija u Srbiji. Napominjem da ovaj sertifikat do sada nije postojao u našoj zemlji i ovo je praktično prva prilika da se oni stekne. Oni će polagati taj ispit za sertifikaciju i zatim će negde u septembru mesecu već krenuti da ulaze u prva preduzeća u Srbiji kako bi im pomogla u stvaranju svoje digitalne strategije. Znamo koliko je digitalizacija važna i za privredu i za biznis kada govorimo o nekom višem nivou i boljem poslovanju. Kako je po vašem saznanju trenutno zainteresovanost i koliko uopšte građani ovde pridaju važnost da kažemo tim novim smerovima? Zainteresovanost je jako visoka. Dakle, mi smo do sada dobili jako veliki broj prijava. Iskoristit ćemo nedelju po zatvaranju konkursa da kroz te sve prijave i prođemo. Postoji naravno i dosta pitanja konkretnijih u smislu šta to znači, kako taj proces izgleda i kako će on teći. Naravno, mi imamo celu službu koja je posvećena odgovaranju i savjetanju praktično tih potencijalnih konsultanata. Digitalizacija kao proces će mnogo značiti i društvo počinje da biva sve svesnije u tom smislu. Ono što mogu da kažem je da već vlada neko mišljenje da ukoliko se proces digitalizacije ne sprovede sad, odnosno ne započne sada, naša preduzeća neće biti konkurentna prosto na stranim tržištima, ali i domaće tržište će ostati limitirano. Koliko moramo da požurimo i da apelujemo da je zaista poslednji trenutak da uđemo u te brže tokove digitalizacije? Pa nije baš da je ono minut do 12, ali mislim da je poslednji trenutak da se započne rad na ovome. Dakle, pre svega podizanje svesti o važnosti ove teme, a zatim i konkretni koraci u digitalizaciji pojedinačnih preduzeća. Jasno. Hajde nekoliko reći o vašoj saradnji sa Austrijskom privrednom komorom i Nemačkim GIZ-om. Koliko vam je ta saradnja značajna i kao podrška i naravno za neke stručne delove vezano je za obuke i pripreme konsultanata? Naravno, vrlo je značajna. Mi smo putovali Evropom, da kažem, i posjećivali sve bitnije institute u Evropi, ne bili našli adekvatan model za digitalnu transformaciju i ono što nam je najpribližnije bilo je taj austrijski model, dakle model kojim se bavi Austrijska privredna komora. Mi smo ceo model pozajmili i malo modifikovali u odnosu na ipak naše tržište. Oni su bili vrlo voljni da nam od početka do kraja pomažu u tome i zato i njihovi eksperti dolaze ovde, zato smo njihov program obuke i usvojili, kao i sam prilaz, da kažem, preduzećima u tim konkretnim koracima digitalne transformacije. Oni su bili dovoljno ljubazni da nas prate kroz ceo proces i da nam daju podršku, dakle, Austrijska privredna komora i GIZ. I hajdemo još jednom da ponovimo te, da kažemo, rokove, odnosno datume, kada konsultanti budući moraju da se prijave. Od 15. maja do 4. juna je otvoren konkurs. Čim se taj konkurs završi, mi ćemo potencijalne konsultante pozvati. Obuka se održava od 22. do 25. juna. 2 do 3 nedelje kasnije je zvanična sertifikacija i u septembru, kažem, već ulaze u teren, što se kaže. Hvala najlepše na razgovoru. Mi ćemo vidjeti kako su prošli konsultanti, budući i koje će preduzeće za njih biti najbolje. Dakle, čuli ste, saradnja
Srpske privredne komore, Austrijske privredne komore i Nemačkog GIZ-a, ovog puta na temu digitalizacije i savremenih tokova u ovoj oblasti. Prijavite se i budite u korak sa vremenom. Hvala Ivana. Hvala Ivana. Da, digitalizacija je najvažnija tema. Svakako o tome govorimo gotovo svakog dana.